gde sam ja i odakle plemenu dečija kolica. Gde god se ja pojavim, ti si uvek tu. Preplašio sam se. Uvek nešto kao čeprkaš. A, dobar kukuruz. Ti nemaš mira čoveče ni kad jedeš, vidi ga. Ko bi njemu odoleo? Od prvog dana kada me je videla, ima jednu želju. Da joj budem muž. Krajnje jednostavno. Tu da se skinem, što baš i ne bi bio prigodan prizor. Edison Peter Pan. Novi Jonas? No. Tres, para mí. Ah, para mí uno de... Uvaljito kuricu. Bravo. Evo ga, Merina, našao nešto. Naravno da neće da izađe kad znaš šta ga čeka kad izađe. Sigurno neće preživeti. Sad ćemo da crtamo. Zgodan sam, neviđen. Super si, ajde, nemoj da odustaješ. Joj bre, što si sladak. O Bože, pa koliko je tu lepo, a? Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. U peruanskom delu amazonskog basena, na obali reke Madre de Dios, živim sa čuvenim plemenom Achigengas, na čelu sa šamanom Merinom, kojeg je sudbina vodila od izolovanog nekontaktnog plemena pa do same granice sa civilizacijom. Jedva je ostao živ, nekoliko puta je izbegao sigurnu smrt, a danas sa svojom porodicom živi na sigurnom i daleko od opasnih plemena koje i dalje postoje duboko unutar beskrajne kišne šume. Zbog toga, želim da živeći sa njima, vidim kako civilizacija utiče na ljude koji su veći deo svog života živjeli izolovano, u divljini. Prethodnih dana bili smo vredni. Skuvali smo čuveni amazonski napitak ayahuasku, koja će Merinovoj porodici biti dovoljna za mjesec dana, a ja sam imao tu privilegiju da prisustvujem samom ritualu, što mi lično mnogo znači, jer to je i dokaz da su me prihvatili na pravi način. Uobičajeno kišno jutro u džungli brzo se preobratilo u sunčano. Doručak za najmlađe već je spremila Maura, Merinova supruga i njihova baka, pa svi zajedno jedu čorba pirinač. Neko iz tanjira, neko iz plastičnih čaša. Kako je kome zapalo. Juče smo snimali dronom pa su pod utiskom. ¿Tienes tu avión? No avion. Avion? Ma nema avion, čovječe. Sad bi vidjeli su dron juče i sad bi svaki dan da im donosim avion. Ne može, neće nam taj avion ništa dobro doneti. Odvojen od njih doručkuju žene. Muškarci su to već prvi obavili i već su se vratili iz ribolova. Ovde u Tambopati i u susednom Manu parku uz reku Madre de Dios živi njih 7700. Grupe koje su još uvek duboko u džungli daleko od civilizacije su tradicionalna nomadska društva. Imigriraju iz šume u šumu na sezonskoj osnovi. Kada bi iscrpeli resurse u jednoj oblasti, krenuli bi dalje, u potragu za novim. Neki antropolozi ih klasifikuju kao lovce sakupljače, koji kultivišu male parcele kako bi upotpunili svoj unos mesa, a njihova redovna ishrana sastoji se od lokalnih glodara, ribe i kasave. Međutim, drugi antropolozi smatraju da su civilizovano agrarno društvo, jer imaju mnoge karakteristike koje pokazuju samo napredne civilizacije, kao što su tkanje tekstila, kultivisanje brojnih useva i izrada keramike.
Sve ovo što ste čuli nema veze sa Merinovom porodicom, jer ovdje su se nastanili i na samoj su granici sa civilizacijom, sa kojom imaju dosta kontakta. Po pravilu nemaju ni lična imena, što znači da su im ova hispanskog porekla dodeljena u momentu kada im je dozvoljen život blizu civilizacije. Fizički podsjećaju na druge domorodačke grupe Amazona. Obično su niski, snažni, vitki, sa širokim i prijetnim crtama lica. Imaju malo ili nimalo dlaka na telu i jako retku bradu. Tipično, kosa je tamno crna, gruba i izrazito ravna, uz tamne ili smeđe oči. Dakle, izgubili su taj moment slobode i otuđenosti u srcu džungle, iako su dosta toga zadržali, poput običaja i tradicije, koje, siguran sam, nikada neće izbrisati, bez obzira gde i kako živeli. Pa kao što vidite, lako su se privikli na civilizaciju. Možda vam je čudno što sve ovo vidite. I ne zameram vam, jer sam se i sam pitao prvi dan kada sam došao gde sam ja i odakle plemenu dečja kolica, motorna testera i svakakve drangulije oko kuće. Tek kada sam ih upoznao i shvatio da oni zapravo imaju kontakt sa civilizacijom, sve mi je bilo mnogo jasnije. Ali priznaćete da kolica i dalje izgledaju nadrealno na ovom mestu. Ali olakšavaju posao starijima, jer nove bebe često dolaze. Među njima Hames nije najmlađi, ali je najaktivniji i uvek je tu negde blizu mene dok snimam. Shvatio je kako kamera funkcioniše, pa se to, Bože, uvek nađe igrom slučaja na nekom mestu koje snima. Ali, ko bi njemu odoleo? Aha, koga to imamo ovdje, jeli? Šta si se sakrio sada? Ajde te vidim, 3, 2, 1, oho, gde si? Ti si, čovječe, moj omiljeni lik ovdje. Gde god se ja pojavim, ti si uvek tu. Preplašio sam se. Preplašio sam se skroz. Kad god hoću nešto da snijem, ti se uvek pojaviš tu. Aha, vidi kako si se sad primirio kada je došla mama. Ne praviš gluposti. Sa petomesečnom bebom, Hamesova majka i najstarija Merinova ćerka Eljana otišla je do kuhinje kako bi pripremila čaj. Naravno, imaju šećer i rekao bih, koliko stavlja u lonac, da mačigengasi baš vole slatko. Naravno, beba ima svoju hranu, pa je prionula na posao. A ukoliko mislite da se Eljana ovako smeška zbog nekog stida jer doji pred strancem, nije tako. Razlog je zanimljiv. Barem njima. Naime, Eljanin muž već neko vreme ne živi sa njima. Otišao je u civilizaciju kako bi zaradio neki novac, ali dugo ga nema i nisu baš sigurni da će se vratiti. Zato od prvog dana kada me je videla, ima jednu želju. Da joj budem muž. Krajnje jednostavno. A kako to simpatično zvuči, uverite se i sami. Majka ko majka. Samo se smeška i pere veš, dok joj ćerka prenosi utiske nakon što su shvatili da znam razloge ovog Eljaninog osmeha svaki put kada me vidi. Oblak koji je zaklanjao sunce se sklonio, pa je granulo sunce. Toliko jako da je bilo nemoguće snimati oko kuće.
pa sam sa Kalepom pošao u džunglu jer je imao veliku želju da mi na kratko pokaže okruženje u kojem živi. A, pridružio nam se Edison, tako da... da ćemo imati vrlo zanimljivu šetnju kroz džunglu. Nepoverljivi su malo, bez obzira što sam već nekoliko dana ovdje sa njima, posebno mlađi. Za sve traži dozvolu, tako da i Kalep sada tražio dozvolu od Merina da ga pusti da ide sam u džunglu, s obzirom da oni to ne praktikuju. Kad slušajte samo ove zvuke, dovoljno. Inače je jako sparno ovdje, temperatura je negdje oko 32-3 stepena, vlaga je 100%, tako da ono što ste obukli u toku jednog dana, sutra dan je nemoguće da obučete ponovo, s obzirom da to sve natopljeno znojem i preko noći naravno ne može da se osuši, tako da ujutru je potpuno mokro i isto kao i onog momenta kada ste lepo pre toga skinuli i pokušali da osušite. Tako da treba će mi ovdje dosta garderoba ili će u jednom momentu da se skinem, što baš i ne bi bio prigodan prizor. Gorita. Gorita? A šta će to sad čekaj da vidim? Kes Gorita? Aaaa, vidi ga, a? Sad si kao Peter Pan, čovječ. Evo, čekaj, vidi. Kao Peter Pan. Da znaš ko je Peter Pan? Evo. Znao bi da si isti. Šta hoćeš, čoveče? Ne možeš da snimaš. Šta? Da vidiš njega, evo ti. Ali otišao je daleko, nema ga sad. Ajde, poslije ćemo. Ajde, Edisone, čoveče, pa. A gdje je tebi kapa? Nema. A para Edison, no? Napravit ćeš njemu, dobro. Dobro, ajde. A, evo ga Edison, ima kapicu. Edison Peter Pan. Aha, vidi. Pa si sladak, čovječ. Naravno vidite da oni sve vreme idu bosi, nemaju obuću ni u jednom momentu, kretali se džunglom ili gdje god. Kada ste bosi uopšte nije naivno, s obzirom da se na zemlji nalaze... SOS. Nalaze razne živuljke, ali živuljke nisu problem, već je ratan tu najveći problem. Pogledajte, ovo je ratan. I pogledajte sad ove bolje. I sad možete zamisliti šta se desi kada bosi nagazite na ove bolje. Evo malo su bliže da priđem. Ona otpadne sa drveta. A odmah u džunglu i u neposrednoj blizini kuće uzgajaju banane. Uslovi su preko cele godine idealni, pa im je to stalni i sigurni izvor hrane. Vraćamo se nazad tamo na vreme, jer Maura kuva upravo banane. Dobro će doći da se utoli gladoručka, koji će danas biti za njihove prilike bogat, jer po pravilu nakon ceremonije ispijanja ajahuaske u loncu završi žrtveno pile. Poljas! Međutim, ne može bilo koje. Traži Merino ono pile u kojem vidi želju da se žrtvuje i govori mi da će doći samo ispred strele. I evo ga. Ovo je za njih deo svakodnevnice. Iako je hitac bio perfektan, pila je sa sve strelom u grudima pobegla u šipražje i vrlo lako može da nestane u džungli. A to je loš znak, jer već mu je suđeno da završi kao obrok i žrtva ceremonije. Ne možemo u kokošku da... Ne! To moramo da jurimo. Sjuda, nema kokoška, čovječ. Ode kokoška. Zavuklo se pile, neće izaći. Naravno da neće da izađe kad znaš šta ga čeka kad izađe. A razlog zašto još uvijek tražimo ovo pile je to što je, kao što sam već spomenuo, njemu bilo suđeno da završi danas. Jer kako mi je Merino objasnio, sam se pojavio ispred njegove strele i bukvalno je, kao što ste vidjeli, kako Merino kaže, tražio da se žrtvuje sam za porodicu, ali je sada izgleda promenio mišljenje i nestao je negde.
I sada ga mi ovdje sad tražimo. A ovdje... Sad zamislite, na primjer, imate pile i oko sebe veliku džunglu. I pile koje je toliko preplašeno, ranjeno, naravno sigurno neće preživjeti, ali... Kao što sam rekao, ne radi se o tome da li će preživjeti, nije im stalo do tog jednog pileta toliko. Aha! Aha, evo ga Merino. Evo ga Merino, našao nešto. Donde? Donde? Aha, evo ga Merino ovdje. Zakrio se. Evo ga. Donde? To je taj, ma nije to taj. No jeste. Naravno, sad su se svi uključili u potragu za piletom. Tako da ovo postalo zabavnije od svih ovih mojih dana koliko sam ovdje. Ajde, traži pile, jurimo. Nemoj da pobegne. Ne znam da li ovo možete vidjeti, ali ovo je toliko apsurdno u ovom momentu. Sada svi jure ovo jadno pile. U početku mi je bilo ovako. Sad malo postaje smešno, ali dobro. Dok čujete u pozadini borbu sa piletom... Na kraju, svi su uhvatili ranjeno pile. Dobro. Dobro, tu je pile. Dobro je, dobro je. Merino mu skraćuje muke po kratkom postupku i to deluje surovo, gledajući iz ugla civilizacije koja tu istu piletinu kupuje u supermarketima. A ovdje to je jedini način. Pile puno adrenalina, verovatno u sebi, s obzirom da su ga jurili od jedno pola sata. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Manga! Trip! Jej! Kada smo osigurali pile za večeru, seli smo oko vatre gdje je Merinova žena kuvala kukuruz, ali i sa maloletnom Joyne koja već ima bebu, čistila nešto pirana koje su ulovili jutros. ¿Cómo se dice machigengas? Kacrinkan. Kacrinkan. Serbio? Kuvani kukuruz. Kuvani kukuruz. Bravo. Zanimalo me ono što se desilo tokom sinoćnjeg rituala. ¿Por qué no luz? ¿Por qué no luz? Zašto nisam mogao da snimam u svetlo? Ne biste imali vizije? Tako je, potrebna je velika koncentracija. ¿No visiones? No. No hay visiones con hay dos. Priključio nam se i Nilton, Merinov sin i Joynin muž, pa smo pričali o nekim njihovim iskustvima oko ispijanja ajuaske. Todos en circo. Circo. Svi sedimo u krugu i svako dobio određenu količinu ajuaske, u zavisnosti od pola i godina. Znači da bi meni trebalo i više od jedne čaše? 3. Mislim da bi mi posle jedne bilo loše, s obzirom da nikad nisam probao. Tres, para mí. Para mí uno je. Kada popijemo, sledi koncentracija i u narednim satima javljaju se vizije. Para que algunos vienen para tomar ver futuro. Esa es concentración. Koncentracija je najbitnija, zato mora da bude potpuni mrak i tišina. No concentración, no nada. No ves nada. Naravno, ništa bez Hamesa. Čoveče, uvijek se nađeš kad treba nešto da pričam, uvijek nešto kao čeprkaš. Ne znam da li možete da ga bolje vidite, ali on je, izgleda kao da je devojčica, ali nije, on je dečak. Ali je uvijek nađe način da se uvali negdje u kadar i uvijek zna kad snima. Samo da si ti dovatio bilo šta da staviš u usta. Dobar kukuruz. A dok se pirana u listu banane lagano pekla iznad žara, Maura je sa snajom Normom čistila pile. Priču o njegovoj sudbini već dobro znate. Nož nije potreban.
mačigengas žene su prilično spretne i sve završavaju mačetom. Nećemo da gledamo sad snimke koje smo snimali. Ne, nećemo snimke, sad ćemo nešto drugo, gledaj sad. Drži ovo, to je olovka. Sad ćemo da crtam. Dok su odrasli obavljali svoje ustaljene poslove, Caleb, Edison i Heidi upoznaju se sa modernim tehnologijama, ali na njima zanimljiv način. Hteo je i James, ali imao je preča posla. Ti nemaš mira, čovječe, ni kad jedeš, vidi ga. Vidi, pa da li si realan čovječe? Pa da li si realan čovječe? Pojedi prvo pa onda skači. Ne, ali nikako neće da ispusti to što držim. Tako je, isprska me, super. Prvo izvadiš iz usta pa pojedeš čovječe. Evo, na primjer, crtaj mene. Mi. Mi. Ajde, evo. La cabeza mía. Nema me. Ajde, samo ti crte, nema veze. Što sam lev? Es muy guapo. Muy guapo. Zgodan sam, neviđen. Od sve dece koju vidite u kadru, samo Caleb ide u neku vrstu vanredne škole, koja je na par sati preko reke u civilizaciji. Edison je najmlađi i sasvim je sigurno da će kasnije i on preko reke na obrazovanje, koje se svodi uglavnom na učenje španskog jezika, što je najjednostavniji način asimilacije plemena i ulazak u moderno društvo, koje će se desiti u narednim generacijama sa Calepovom decom i unucima. Heidi, iako je po godinama blizu Calepu, ne ide u školu. Ostala je ovde jer kao žensko dete brine se o mlađoj braći i sestrama i pomaže majci. Kastanja. Vidite nesigurnost kada joj pružam olovku da nešto nacrta. Mislim da se pomalo postidela, jer smatra da neće biti dovoljno dobra kao Caleb. Svakako, podrška je najbitnija. Pa ne odustajem. Tako, bravo. Super, glava, oči. Super si, ajde, nemoj da odustaješ. Nema veze što on stariji, što je dečak, ne može da ti uzme pravo da ti možeš da crtaš. Bravo. Tako je. Vidiš kako ide to super, moraš da stisneš. Tako. Naravno, tehnologija u plemenu privlači svakoga, pa Merino nije propustio priliku da baci oko šta unuci rade. Bravo, evo, vidi kakav crtež. Si vidio? A ti ideš i jedeš, nemoj da mi prospeš tu ribu sad po nogama ovdje. Tako, pustite sad, treba crtež da prikažemo šta smo uradili. Dakle, ovo je naš crtež, ovo smo i nacrtali. Još samo da sačuvamo ovu divnu uspomenu i gotovo. Tada! Eto, to je naše umetničko remek delo. Tako je. Sada je... Finito! Joj bre, što si sladak. Za to vreme, James je iskoristio priliku da preuzme loptu samo za sebe. A ni najmlađu Araceli, laptop i crtanje ne zanimaju koliko omiljeno je bara iza kuće. O Bože, pa koliko je tu lepo, a? Jel uživaš ti tu, a? Aj, ja bi čovječe, vidi kakav sunce sija, ja sam se preznao još skroz vidio. Pa ja kad bi ušao tu, bilo bi mi super. Gotovo, nadrljala si, sad došla je mama i nema. Samo da znate koliko smrdi ova baruština ovdje. Bilo bi vam jasnije težina ovog snimka, ali ne osjećate, nema veze. Sad sve delo je fino kako da se ona okupala, ali bukvalno se kaljužala u ovoj bari. Dobro, na kupanje sad.